Dobili smo kompletno sređenu kuću, što se tiče unutrašnjih radova, dobili smo sve kupatilo, laminat, gletovanje, krečenje, to nam je sve bilo sređeno. Ove stepenice nisu bile, bile su stare, trošne, napravile su nam nove i dali su nam plastenik i šporet. Odlično. Boga mi, obezbedili ste se za izvesno vreme. Da. Ono što je interesantno, mislim, zaista je kuća prethodno bila u veoma lošem stanju. Da, veoma šta lošem. Je bilo pre nego što ste ovo dobili? Pa uopšte nije bila sređena, bila je rušna. Nismo imali uslova za život. Je li to vaša kuća? Jeste nasledili od nekog? Ne, jeste to kupili? Je naša kuća. Kupili smo. Kupili ste. Da. Čega nije bilo ovde? Pa svega što ste sad snimili unutra, ničega nije bilo. Jeste imali vodu, jeste imali struju? Samo vodu smo imali, struju smo naknadno sredili. Imate dva sina, je li tako? Da, da, dva sina. Oni su mali, za njih su sada uslovi jako dobri. Jako dobri, možemo da živimo normalno, kao svi ostali. Do tada nismo mogli. Šta nedostaje sada u ovom trenutku? Šta je ono što vas čeka kada je uređenje ove kuće? Pa čeka nas izolacija, čeka nas, pošto su samo blokovi, čeka nas izolacija, nastrešnice i to je to, drugo sve ostalo. Da, jedno po jedno? Jedno po jedno, da. Kada je završeno uređenje kuće unutra? Je li prošle godine bilo da, ili da, ove godine? Prošle godine smo završili. Jedna zima je prošla, je li bilo sve u redu? Bilo je, da. Može da se objekat, da se greje, da se održava pa toplota? Može, malo više treba da se greje, pošto nemamo izolaciju, ali sve u svemu može da se sedi. Mnogo bolje nego što je bilo. Da, da. A gde ste bili dok niste sanirali objekat? Pa, je li vam pomogao neko? Na stanu, pa smo sedeli kod supruge, kod roditelja. Da. I na kraju moram da vas pitam, šta je ono što vam nedostaje za dalje? Da li imate sve što vam je potrebno? Svakako na vama je da i dalje ulažete u ovu kuću, ali eto, ako bi neko video ovaj snimak i želeo da pomogne, šta vam je možda najpotrebnije u ovom trenutku? Pa meni je potreban posao, zato što ja nisam zaposlen. Potreban mi je posao, stalni posao hoću da radim, pošto nisam zaposlen. Hteo bih da imam posao, da mogu da i dalje ulažemo u ovu kuću i da održavamo ovu decu. A je li imate nekih primanja? Da li vam pomaže Centar za socijalni rad, nevladine organizacije? Imamo materijalno primanje. Dobro. Ni supruga ne radi, ni vi? Ni ja, ni supruga ne radi. Imamo isto dečji dodatak koji imamo za decu. To je to. Dobro. Jeste li dobijali neke obuke i vi? Bili, kako sam razumela, plastenik ste dobili? Nije mogao. Dobro, dobili ste plastenik i to je ono čime možete da se bavite. Da, da. I to u određenom periodu godine. Da postavimo i to, pošto nam je plac veliki, imamo gde da postavimo to i time ćemo isto da se bavimo.